Evo ja ovako sad, dobar dan. Dobar dan. A kako ste? Dobro. Ovo, lepo ste ovako, delujete ovako prolećno, da tako kažem. Pa hvala. U tako divnim bojama, tako dobro nasmejani. A imate, Boga mi, dobar razlog. Na lepe stvari se događaju, lepe stvari radite. Olivera to Ivanović, dakle, iz, kako ste rekli? Udruženje internacionalnog prijateljstva. Jako što je to lepo, kako je jako glavaš. Domaćin! Ovog serijala četvrtkom, uglavnom četvrtkom, od 10 do 11, iznimno ponekad menjamo dan i vreme. Činjenica je da je ovo vreme kada imamo najviše gradilišta, tako da evo, izviđam se gledalcima što smo malo pomerili naše viđenje. Isto tako nešto dugujemo, jedno veliko izvinjenje našim prijateljima iz Rakovice. Nismo stigli još da odemo do našeg čuvenog Rakovičkog jezera. Tako da nam to stoji kao zadatak za ovaj vikend. Tako da nismo zaboravili na naše gledaoce, ali jednostavno baš je bilo dosta obaveza u prethodnom periodu, veliki broj gradilišta, veliki broj manifestacija, tako da se nadam da će da nađu malo mesto u svom srcu da nam oproste, ali važno je da znaju, nismo zaboravili. Nismo, ali događaju se neke stvari koje su neodložne i koje ne mogu da čekaju. Put u Moskvu je jedan od njih, dani naše Beograda u Moskvi, kako se tačno to kaže? Dani Beograda u Moskvi, to je, kažemo, odgovor na prošlogodišnji događaj koji se dešavao kod nas, Dani Moskve u Beogradu, izuzetno posećen, izuzetno lep. Sada je i ovo prilika da dodatno prikažemo kulturu naše zemlje, prikažemo autentične proizvode, prikažemo sve to lepo što naš grad ima. Pošto ćemo imati jedan deo pešačke zone u Moskvi, dobili smo jedno divno mesto, također da prikažemo izložbu fotografije iz Beograda, ići će muzej Nikole Tesle. Bravo. I naravno, jedan od najlepših parkova na svetu, Park Gorki, bit će, da kažemo, otvorenih vrata za sve ljude dobre volje. Gospodin Goran Bregović će tamo da izvede jedan divan koncert na praktično zatvaranju tih dana Beograda u Moskvi. Jednostavno, tradiciju, kulturu našeg naroda širimo gde god je moguće i koliko god je moguće, a opet to se sa druge strane oslikava i na samu posetu ljudi iz tih delova sveta. Očekuju nas tek dani Pekinga, očekuju nas dani Minska, očekuju nas dani Azerbejdžana. Jednostavno, mnogo toga što se dešava i naravno ono što nam prvo dolazi, zašto smo se i okupili. Imali smo pre nepunih mesec dana jedno druženje sa Grcima, a sada grčki vikend u centru Beograda. Hajte vi sad. Evo, odbrojevamo, samo nas još petak deli od grčkog vikenda i onda subota od 2 popodne počinje grčki vikend na Trgu Republike. Znate zašto Anthony Quinn nije igrao brže to? Znate to priču, kako je našto? Pa, nešto sam čula, ali ajde da... Povredio nogu, čeo. Jednostavno razlog. I onda, ne, iskreno. Čula sam ja. I provjerite, ima tamo, pitajte Google. Dakle, zaista kažem da tako ide ta priča, da kada je trebala da se odigra ta scena, čovjeka je bolela noga. I onda je on izmislio bukvalno te korake na licu mesta da bi to... I to je bilo frapantno i zaživelo zauvek. Zaživelo kao sirtaki. Kao sirtaki, zauvek, a on je čovjek jednostavno imao bolove i onda je bukvalno ono što levo desno vuku po pesku, niste znali, priznajte. Svasne se treba da. Ovo je kao politik i zabavljik. Naravno, pa opet, naši prijatelji iz regiona, sad ovde mislim pre svega, znači na naše prijatelje iz ABN televizije, veliki broj ljudi iz naših krajeva ide u Grčku. Izračunato je negde oko milion ljudi sa prostora bivše Jugoslavije godišnje ode minimum jedan puta u Grčku, a neke statistike su rađene da čak se dešava da više od polovine tog broja i dva puta ide u toku samo jedne sezone. To je lepo. Definitivno, naši ljudi mnogo vole Grčku. A naši ljudi vole da se jave ovaj program i to je meni posebno drago. Izvolite, odakle zovete? Zovete, ko zna odakle, saznaćemo nešto kasnije ukoliko ponovo pozovete pa dobijete vezu. Šta da vam kažem, budite uporni, mi imamo dobru volju da vas uključujem, evo pišem ovde 011-265-0485, dakle, sve vreme stoji taj broj, pa možete slobodno da okrenete odakle god, ako ste nešto daleko, onda imate one ono plus 0-0 i tako dalje. Ajte vi sada, da čujemo vas, odakle ste vi. Halo. No, izvolite. Dobar dan, ovde Spomenka iz Beograda. Izvolite. Jeste u programu? Da.
Ja bi gospodina Glavaša samo nešto s njim da kažem. Uh-huh. Već duže vremena vas posmatram kad dođete, ali u program, Nešin je program odličan, međutim, nikako da stignem do vas. E, sad o čemu se radi? O Ustaničkoj ulici, koje javno osvetljenje je toliko slabo da to škilji kao da je u nekom selu. Naročito ispred, kod semafora, kod okretnice 31, 19 i 17 je javno osvetljenje skroz u granama, tako da je mrak. Od Acaj pa gore do bulevara je mrak kad idete. Ja bih vas molila da se, ukoliko je uopšte moguće, da se to svetlo u Ustaničkoj ulici malo pojača ili se stavi LED svetlo kao što je na Novom Beogradu ili nekom drugom delu grada. Jesmo se razumeli? Jesmo, naravno, Spomenka, evo, znači odmah ću vam dati deo tog odgovora. Već ćemo vidjeti sa kolegama iz Zelenila da u narednim danima dođu i pregledaju, znači, u kakvom su stanju kandelabre, to jest da se izdignu krošnje koje su neposredno oko kandelabri, a naše JKP javno osvetljenje, to smo imali ovdje priliku više puta u emisiji da pričamo, imajući u vidu da se još uvijek preuzima kompletna oprema od EPS-a, to jest od Republike, praktično sa Republike prelazi na grad. Kada se završi ceo taj postupak, naš sekretarijat za energetiku i javno osvjetljenje će naravno pristupiti i kompletnom uvođenju novih tehnologija na rasvjetnim telima. Jer je grozno da vam kažem, Ustanička je jeziva, a ja sam zvala i Zelenilo, međutim rekli su da je to stvar javnog osvjetljenja. Ne bi koristio grube izraze, prolazim često tim delom grada, tako da nije grozno, ali uvijek može bolje. E, sigurno, u svakom slučaju, ja vama verujem. Hvala vam. Prijatno. Dobro, ja sad dugo izvinjenje gledalcima. Zagrcu se, ljudi moji, ova voda... Nešto nije u redu to. Skliznula, skliska je. Mnogo je dobra ova naša voda. I onda naša voda je jedna od definitivno najkvalitetnijih voda. I mi smo jedan od retkih gradova gdje se svako ko dođe u goste praktično direktno sa česme može napojiti, može utoliti žeđ. Dok to nije slučaj, čak i u gradovima koji imaju i mnogo bolje sisteme, čak i za reciklažu i filtriranje voda, mi ne koristimo tehničku vodu i kod nas ne postoji tehnička voda. Sva voda iz Beogradskog vodovoda je voda za piće. Voda za piće. Jedino što može da se desi kao meni jeste da se zagrcnete, ali... Kažu da ne treba gutati tekućinu i disati u isto vrijeme, tako može da dođe do problema. Pa ja sve vreme radišem u čemu je greška. Hvala. Ali prethodno smo se šalili tako da... Ja sam htjela da okrivimo vodu, da ne budete vi krivi, ali Darku nije dao. Nije, kakvi crna voda. Ajte vi sad, dobar dan, odakle zovete? Dobar dan. Dobar dan. Gospodine Nešo. Molim. Zovem iz Beograda, baš Jerkovića. Izvolite. Gospoda Glavaša, jednom pitanje, ako može da pomogne. Tražio sam jednu molbu, sam napravio da se napravi staza preko parka između ulica Pive Karmativića i Ivana Bjelića. I dobio sam od Zrenila da je to predato i da će biti urađeno, samo ne zna se kad. Pa bi pitao gospoda Glavaša, to je zavedeno je pod brojem 12094/2. Samo molim vas još jednom, samo 12.04? 12.094/2. Dobro. Od 15.05.2017. godine dobio sam odgovor na dopis. Okej. Okay. E pa sad bih molio da li to tamo ima staza, da se napravi staza, a ima i da se napravi za decu igralište koje već uništeno je, što je bilo vrlo loše i postavljeno. Popravo radi dece i radi toga, radi tog prelaza preko blata, jel? Jasno. Toliko, hvala vam. Hvala i vama. Znači, evo, ovo jeste jedan od najboljih načina kako se može doći do odgovora. Gledalac koji je izuzetno precizno postavio pitanje, tako da, znači, evo, obećavamo nešto sljedeće uključenje, to je sljedeća emisija naša. Imaćemo tačan odgovor za gledalca kada kreću radovi i kada će biti završeni. Jer ovo jeste najbolji način, to je ono na što stalno apelujemo. Baš zbog toga i grad Beograd u toku godine realizuje više akcija. Ovo je u sklopu akcije Uredimo zajedno. Također imamo akciju Očisti deponiju, Sredi udarne rupe, akcija izgradnje džepnih parkova i inicijativa građana je ono što uvijek prihvatamo i to je pravi način i komunikacije sa sistemom. Odlično, sada bih vas zamolio, ne bih vas još ništa zamolio,
zato što imamo opet telefonsko... Još jedno telefonsko uključenje, pa ćemo onda da napravimo malo. Ajde, da se malo posvetimo grčkom vikendu. Izvolite, odakle vi? Hvala, dobar dan. Dobar dan. Goran iz Beograda. Goran, izvolite. Prvo da vas pozdravim sve u studiju. Hvala. Lepo damu. A za gospodina Glavaša bi jedno pitanje. Ne možemo da rešimo ovde problem, to je Resarska ulica preko puta SKC-a. Kači se veš u dvorištu, to tako ružno izgleda da ja to ne mogu da vam objasnim. Zvao sam ovu komunalnu policiju, oni su tri puta primili, ali nisu bili. I baš je, zgrada je prelepa, to je jedna sa lukom zgrada, stara iz 26. godine. Doduše trebala bi nikako sada da se skupimo da se ta zgrada i sredi uz pomoć grada. Ali ovo dvorište na šta liči sa tim vešom, pa to je stvarno neverovatno. I da li bi neko mogao da izađe da je to, evo, sada opomene taj komšiluk da ne rade to, jer to je stvarno ružno. Eto, to ko je prošlo, to je ipak centar grada, Beograđanke, mislim. Toliko je i sve vas puno pozdravljam. To je jasno, hvala najlepše i hvala Gorane. Pre svega na ovako izuzetno visokoj svesti koju ste pokazali. Šta je poenta? Zbog toga se i menjao zakon o stanovanju. Upravitelji zgrada koji su sada najavljeni, oni će imati mogućnost da ovakve stanare praktično i kazne, to jeste da se mnogo brže ta pravna procedura vodi unutar same zgrade, isto tako da se ne uništavaju ti delovi, spoljašnji delovi, baš ovo što je rekao naš gledalac, jer svaki deo zgrade koji gleda na javnu površinu, koliko god onda je vidljiv, on mora da bude u urednom stanju, terase se moraju koristiti na za to predviđen način, zajednička dvorišta se koriste na za to predviđen način, a činjenica i jeste da imamo i parkiranje, i ostavljanje stvari, i mnogo gore stvari koje se dešavaju u dvorištima. Tako da još jednom hvala Goranu, ja ću da pošaljem ekipu inspekcije da još dodatno obiđe ceo ovaj deo i da se izdaju upozorenja u startu. I da se skrene stanarima pažnja da izložbeni prostor za Arilje, Donji Veš, turski pamuk i kineske varijante se odvija na nekim drugim mestima, a ne u dvorištima. Šali se malo, ali nije šala, brate, jednostavno ružno je. Uvijek kažem ovo nešto i ona lepa rečenica koju sam ja od tebe naučio, a to je naš grad je naša dnevna soba, nemojte se tamo ponašati kako nemojte, molim, ovako vas molim. Ali tu i dođemo do problema jer neki u svom stanu rade razno razne stvari. Tako da svako to interpretira na svoj način. Ali sada se vratimo u Grčku. Olivera, molim vas, sada malo, jajemo u Grčku, selimo u Beograd. Selimo u Grčku u Beograd. Selimo u Grčku, je tako? Je, pa tako nekako. Tako, tako. I šta ste se? Ajde malo ovako, ajmo samo ovako. Ja molim našu divnu režiju. Ajde mi se javite, režijo, da čuju. Kažete, molim nešto. E, može? E, tako je, divna naša, još to volimo. Ovo je istorijski trenutak koji serijalu koji je zove Jutarnju kafu. Hvala režijo, molim režiju, broj 9, Grčki vikend, od prošle godine gledat ćemo Pokrivalicu, ali uz vašu priču. Može. Izvolite, jedni i drugi. Evo, gledamo, to je bilo prošle godine. Jeste, to je bio sam početak, ja mislim, kad je tek krenulo u toku dana. Jeste, tu se onako polako zahuktava atmosfera. Program počinje u 2 popodne, prvo kreće grčka muzika, onda oko 2:30 nastupa jedan naš bend, Ela Joja. Oni, njih troje pevača i jedan momak koji svira buzuki, će izvoditi grčku muziku. E, posle toga opet malo pauze uz grčku muziku, pa od 3:30, što mislim da će mnogima biti interesantno, znači u 3:30 je javni čas Irtakija. To je bilo vrlo interesantno prošle godine, ljudi su se stvarno trudili da igraju. Od 5 popodne nam dolazi glavni buzuki band Greek Sounds, koji dolazi iz Grčke. Oni imaju 2 nastupa u toku dana, od 5 popodne i od 7. Znači, tu već kreće onako ozbiljno da se zagriva atmosfera. U 6 popodne je svečano otvaranje sa predstavnicima naših institucija i grčkih institucija. Onda opet, znači, od 7 do negde 9 ili 10 uveče će svirati buzuki band. Možda budu raspoloženi da sviraju i duže. I da.
pa prošle godine su bili raspoloženi, rekli su, toliko su se oduševili atmosferom da su rekli koliko, dokle god ima ljudi koji će da igraju, mi ćemo da sviramo. Je li tako? Da. A znate šta, ajmo sad ovako, neko želi da se uključi, jeste ovo je zbog vas, ovaj ideja, ovaj dan, praktično kad je Beokom tu, kad je gospodin Darko Glavaš tu. Da vas čujemo, izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. A ja bih pozdravila gospodina Glavaša. Hvala vam. Za ulicu Ustaniči kod pošte. Tu su otvorili pijecu. Aha. Ali parkiranje kola. Ima pet linije tu staju. Da li je dozvoljeno, pošto je malo pre rekao da prolazi stalno Ustaničkom ulicom, verovatno da vidi da su tu kola stalno parkirana. Da li mi stariji možemo da prolazimo od tih parkirana kola i što su im dozvolili pijacu onda da naprave? Jer pijaca se ne pravi pored zgrade, a eno pločice su pravili, pločice su već polomljene. E, to neko platio, to mi građani plaćamo. Dobro, dobro, sad shvatili smo, tako? Hvala? Da, gledamo da maksimalno brzo shvatimo šta želite, tako da... Da, može, da, evo. Ali da se od strane ona kola i manje pijaca, onda molim vas, pa 4 mjeseca ja sam težak bolesnik. Aha. Ovdje su 4 mjeseci zujali s bušilicama, sa šta ti ja znam već, pa to ne može se živi, a već kola, pijaca... Ok, evo, pošto sad već ponavljamo, ponavljamo isto, shvatili smo. Ne. Naravno. Hvala sad, vam. Jedna stavka koju moram da iznesem, a to je da veliki broj građana, baš naših starijih građana, sugrađana, i traži da im određeni broj tezgi bude na raspolaganju što je moguće bliže samom domaćinstvu, pošto u tom delu i nema pijace, tako da je u dogovoru sa opštinom napravljen neki kompromis, kao što smo to imali na još više delova grada, zato što naše pijace imaju limitiran broj gradskih pijaca kojima upravlja grad Beograd, ali na to idu još i veliki broj pijaca kojima upravljaju naše gradske opštine. Tako da, što se toga tiče, nikada to nije urađeno na svoju ruku, nego je to nešto što je bio zahtev naših sugrađana. Opet, sa druge strane, nepropisno parkiranje. To je nešto što osuđujemo svaki put i nepropisno parkiranje je jedan od većih problema na našim ulicama. A opet, činjenica je da je većina tih nepropisno parkiranih vozila s jedne strane vaše komšije. Tako da, apeli idu stalno. Ukoliko je parkirano na saobraćajnoj površini ili na površini koju održava grad Beograd, tada reaguje naš parking servis ili komunalna policija. Izuzetno veliki broj kazni se izda na dnevnom nivou. Naravno, sa povećanjem broja komunalnih policajaca u gradu Beogradu, višestruko će se i uvećati mogućnost za kažnjavanje, to jest mogućnost da na svakom delu grada budemo jednako zastupljeni. Pošto računajte sa limitiranim brojem ljudi, to je sa ograničenim resursima i mi možemo samo određeni deo da pokrijemo. Evo, kažu iz režije, imamo još nekoga na telefonu, izvolite. Dobar dan i poštovanje. Dobar dan. Drago mi vas je vidjeti, Mira Katić iz Zemuna. O, poštovanje, gospođa Miro, izvolite. Dešo, mnogo kašljete, doneću vam sirup. Pozdravljam i damu i vas. Evo vam, gospodin Darko, ja imam obavezu da pomognemo vozačima gradskog saobraćajnog. Beokomu sam se javila 2 puta i kontaktirala s komunalnom policijom, a u vezi Prvomajske u Zemunu, gde se bočni parking mesta, ljudi u špicu, znači od 17, parkiraju dužinom ulice s obe strane vozila. Linije 15, 78 i 18. Vozači nisu u stanju da se mimoiđu. Zvali smo za vozilo 18. Saobraćajno da izađe s komunalnom. Oni ne mogu da uklanjaju, ali mogu da zalepe kazne. Pa kad bi zalepili ovako koloni automobila između dve stanice, znači od skvera, semafora do Bosanske, nemoguće da ljudi voze. Uzmu vozila gde nema, ne mogu da isključe grejanje, jadni tako voze 8 sati, to je njihovo radno mesto i treba im pomoći. Ako ne danas, ja kad se vraćam s unukom, molit ću vozača, prepreći ćemo Prvomajsku, pa će valjda saobraćajna da dođe. Druge primedbe nemam, rešavamo jedno po jedno.
Hvala vama, pa je lepo i da pomognemo i ovim ljudima koji su dobili odgovor od komisije da oni snimaju. Pa ko će da im vozi ako oni snimaju parkirana vozila? Naravno. Hvala gospođe Miro, pozdravljam vas sve. Gospođe Miro, prijatno. Hvala vam. Hvala vam, vi jeste ovako jedan od, da kažemo, izuzetno aktivnih i sugrađana. Ovo ćemo već ovih dana intenzivirati samu akciju na gradskim ulicama, posebno kada se ometa javni gradski prevoz. Nije ovo jedini slučaj, znači dešava nam se redovno i na Bulevaru Kralja Aleksandra, dešava nam se u Kraljice Marije, dešava se na ulicama gdje imamo tramvajski saobraćaj, da zastane samo da kupi nešto u pekari i zaustavi kompletan tramvajski saobraćaj. Tako da evo još jednom apel svim vozačima da budu pre svega kolegijalni. Opet sa druge strane, javni gradski prevoz uvek mora da funkcioniše, tako da izvinjamo se ukoliko bilo kada bilo neprijatnosti, ali još jednom mora da ide apel svim učesnicima u motornom saobraćaju da je prioritet prvo pešak, onda biciklista, onda javni gradski prevoz, onda idu motoristi i na kraju su tek, znači, automobili i teretna vozila. Znači, to je neka hijerarhija za koju se i zalaže grad Beograd, zbog toga i povećavamo broj pešačkih zona, zbog toga povećavamo broj staza za bicikliste, a zbog toga, na neki način, naravno, povećava se i broj parkinga intenzivno na celoj teritoriji grada Beograda, a opet sa druge strane, svaki korisnik motornog vozila mora da bude odgovoran pre svega tako prema sebi, a onda i prema drugima. Ajde ovako, pitam vas sada, kako je došlo do te ideje? Pa ja sam došla na ideju da organizujem Grčki vikend pre nekih skoro 3 godine. Ima toliko. Pa to, tad je počela ideja da mi se rađa i ceo koncept. Pa trebalo je sve to predstaviti Grcima iz Helenskog prirodnog udruženja, pa Grčkoj ambasadi, pa upoznati njih sa predstavnicima grada Beograda. I zaista svima se ideja neverovatno mnogo dopala i kada su čuli kakav je koncept, svi su se odmah složili da će to podržati. Tako da prvi Grčki vikend je održan prošle godine, ali organizacija manifestacije nije toliko jednostavna kao što nekada može da izgleda ovako kad neko dođe kao gost. Jer sve to pripremiti, organizovati, povezati sve te kompanije, institucije i tako dalje. Imate podršku u tom smislu kompanije? Pa imamo podršku. To košta nešto? Pa da, neki od njih plaćaju zakupe svojih štandova. A normalno institucije naše, srpske ili grčke, ne plaćaju ovaj učešće, oni podržavaju na neki drugi način. Tako da od toga što plate ti učesnici, mi finansiramo kulturni program, finansiramo tehničke stvari, binu i tako dalje. Tako to ide. Dobro, ja predlažem sad da pogledamo malo kako to izgledalo prošle godine. Dakle, jedan zaista spektakl je bio na trgu, dakle, broj 11 dok vi nastavljate priču, a vi ćete sačekati, samo malčete imate strpljenja, ako ste iz Beograda, neće vam to teško pasti, da vidimo ovaj, kako, evo, možete u ton slobodno malo jače. Dakle, igraju ljudi, pevaju, vesele se. A to ste vi direktno snimali, da. Pa nemojte, pa čekajte, pa. Divno. Prošle godine je bilo dosta hladnije vreme nego ove i padala je kiša na svakih pola sata, sat, oba dana. I to nije omelo naše građane da dođu u velikom broju, da igraju, da uživaju ceo dan. Tako da stvarno je bilo spektakularno. Tako da ove godine sam čula da, mislim, gledali smo prognozu da će u nedelju biti kiša, ali nemam nikakav... Baš nas briga. Baš nas briga. Upravo Dancing in the Rain, igrat ćemo na kiši i bit će fenomenalno. A u subotu, kažu, bit će lepo vreme. Ajde, recite nam šta ste sve planirali i šta nas sve očekuje? Pa, što se tiče programa, rekla sam vam da će to biti folklor, opet, samo jedna druga folklorna grupa, Kele. Biće taj Buzuki band, javni časovi Sirtakija. Giros. Nećemo imati konkretno Giros, ali ima dosta Girosa na samom trgu da se nađe u okolini. Ali mi ćemo imati prave grčke specijalitete u jednoj taverni. Jedna taverna koja inače postoji na Novom Beogradu će imati veliku pagodu koja će funkcionisati na samom trgu kao taverna. I tu će ljudi moći
da sednu, da poruče prave grčke specijalitete za koje verovatno mnogi ni ne znaju. A koje? Šta? Pasticio, šta ne znamo? Njihove sarme, one kao dolmadakije, oni to malo prave drugačije od nas. Onda te njihove Sanici. Pite, onda njihova musaka koja dosta se razlikuje od ove naše. Pa što mi znamo, krompir meso. Pa da, njihova ima malo nekih varijacija, tu ide i patlidžan, tu ide i bešamel sos i tako svašta nisam, nešto. Nisam, veruje doktor Kara Gifing doprala do grčke. Da, svega mi će liči biti. Na njen uticaj poguban. Tako, tako je. Šalim se malo, naravno. Biće ovaj... tu onda feta sireva. I oće? I to onih pravih, od kozijeg i ovčijeg mleka. Biće maslinovih ulja i raznih delova Grčke. Biće i organskih maslinovih ulja. Biće organskog meda iz Grčke, maslina, vina koje su prvi put ovde kod nas i tako dalje. Mislim da ćete vi baš da uživate. Mi ćemo svi da fenomenalno uživamo, pozivamo naše građane i oni koji nisu naši građani, ali će doći. Evo recimo, naši prijatelji iz Republike Srpske, OBN, televizija, direktor, pa svi ste pozvani, naravno, evo dođite naravno, se družimo. Naravno, svi su pozvani na trg u subotu i nedelju. Oni će da dođu stvarno, da znate. Divno. Tako su ih pozvali na maraton, pa su svi došli. Divno. Naravno, i grad Beograd je poznat po velikom broju događaja, opet, zašto Grčka? Deli nas vera, kultura, istorija. To su tri, samo još jezik da imamo zajednički, to je nešto sa čim ne mogu da se izborim. Znači, pokušao sam da ih razumem i na konferencijama, pokušao sam da ih razumem i kada sam bio u Grčkoj. Apsolutno ništa ne razumem. Kalimera, Kalispera, kraj. Ja moram da kažem da izvinite što vas prekidam. Ja kao Udruženje internacionalnog prijateljstva, mi jesmo zvanični organizatori, ali mi smo u stvari samo idejni tvorci, da kažem, suorganizatori ovog događaja. Jer naš partner u organizaciji je upravo grad Beograd, Beokom, zatim turistička organizacija Beograda, turistička organizacija Srbije, normalno Grčka ambasada, Grčka nacionalna turistička organizacija i Helensko privredno udruženje. U samoj realizaciji događaja najviše učestvuje grad Beograd. Dakle, jedinstvena prilika da se ovaj, na raznim nivoima uspostavlja raznorazna saradnja. Jeste, tu će biti poslovnih sastanaka, novih poslovnih kontakata, sigurno. Samo iz regije Tesalija dolazi oko 150 ljudi koji su predstavnici različitih firmi iz različitih oblasti radi kontakata sa našim kompanijama. Već su nam najavili, što je meni bilo interesantno, neke od kompanija su se najavile zainteresovane da uvoze naše voće, samo da uvoze naše proizvode. Samo da stavimo ovde jedan zarez, pošto nas čeka gledalac. Ja da čekate još uvek? Kao da. Ja se izvinjavam, sam zaboravio. Čekam da stavimo zarez pa da se vratimo na privredu. Ja zaboravih na vas. Ništa, prostit ću vam zato što ste moji komšija. E, odakle? S Miljakovca. Jeste na Miljakovcu tri? Dva. Pa dobro. I to je lep deo grada. Recimo, nismo baš bliske komšije, ali komšije. I reklamiram vašu emisiju od prijatelja. Ako gledate najbolju emisiju u zadnjih 30 godina. Svuda vas hvalim. Šta kažu komšije? Ma oduševljeni su moje kolege, prijatelje i staro komšiluk. Ma kakvi svi gledaju, nisu svi znali za vašu emisiju. Nisu? Oduševljeni. Pa ja vas reklamiram, sad se šalim šta imamo toga, ali mogu da se našalim nešto. Stvarno to radim, zato sam penzioner, imam vremena. Blago, nama kad ste vi tako iskreni sa nama i znate šta, da ste rekli nešto malo drugačije, ništa se ne bi ovde dogodilo bitno. Mi prihvatamo i pohvale i savete i kritike, tačno, i one su dragocene jednako koliko i pohvale, ako ne i dragocenije. Hvala vam na tome. Moram da nešto kažem od muke. Ja sam vedog duha, a u problemu sam neverovatnim. Ajte čujemo. Ovaj, pa sve ko šalu pričam. Slušajte, sad sam kućerke u Zemun polju, čuvam bebu i slušajte, semafora nema, Romi su, rekla bi iz Ogočenja cigani, oni su postavljeni semafor i oni su to polomili, znači kradu po Zemun polju, dobili su socijalne stanove, žive bolje od nas, to je neverovatno. Đilas se nakrao i to moram, izvinjam se, kažem. Nemojte tako, nemojte tako. Ne. Zato što... Ne, nećemo moći ovako. Draga komšinice, neće to tako moći da ide dalje. Ja se izvinjam, hvala na dosadašnjoj priči. Ovako je neke stvari, vi znate, ja to ponavljam. Bez obzira kod je u pitanju, ne možete tako da kažete, pošto to pre svega nije tačno. Ajmo da budemo iskreni, to pre svega nije tačno.
Taj čovjek je bio dovoljno imućen dok je radio svoj posao. Možemo da pričamo da li se nekome dopada to što je radio ili smo se ne dopada način na koji je radio. Ali to što ste rekli, to nemojte tako da pričate. Nema smisla. Tako, zaista nije. Dogovor je da nikad nema vređanja, ali što se tiče ovog problema... A ne, zaista tačno. Apsolutno se slažem. To je i stari moto iz baš ove emisije i puno hvala na tome Nešo. Znači, sve može. Pohvale, kritike, uvek, konstruktivne kritike, sve se prihvata, ali vređanje po bilo kojoj osnovi nećemo. Što se tiče ovog problema koji je naša gledateljka sa Miljkovca 2 prijavila u Zemun polju, to ćemo poslati ekipu da rešava. E, to je ta, znači, to je tačno. To ne znači da mi nećemo saslušati ako neko nije bio do kraja korektan, znači uvijek ćemo saslušati svakoga. Izvolite sada vi, dobar dan. Halo, dobar dan, Nešo Tupko, ovdje moje poštovanje tebe i tvojim gostima. Izvolite, gospodine Tupko. Ja vama zavidim zaista zato što radite sa lepim, divnim, pametnim i obrazovanim ženama. Voleo bi da sam na vašem mestu. U prevodu hoću da budem Zdravko Čolić. Čuli ste valjda tu pesmu? Pošto sam ja grčki tast, jel da čerka mi odata dole, ja, to je i moj izlazni plan, vjerojatno kao i vaše gazdi, nije on te odode u Sibir, nego baš na Glifadu i tako, tako da znamo šta je dobro i tako dalje. Tako da su Grci naša braća i zaista bi ja evo i ovim putem, pa dobro, kogod je bio, on je video šta se dešava tamo i šta je u stvari raj na zemlji. Tako da, šta da kažem, pozdravljam tu divnu gospođu ili gospođicu, pošto zaista ime i prezime mi je ovako vrlo blisko, pošto sam i ja u bliskim odnosima s takvom jednom istom osobom. Ajde. I da, i onda šta drugo da kažem, sem za Darka Glavaša i njemu imam isto jedno pitanje, i moja komšinica proštire veš i samo neki intimni veš, one tangi i Bruce Haltere, ja ne znam kome da se žalim. Pa što se ljudi... A žena mi ne dozvoljava da u tom pravcu. Da li postoji neka služba da je naredi da bar taj intimni veš skači s druge strane kuće? Ne, gospodine Tutko. Da. Vi ste nekada bili gospodin Tvrtko, ako se ne verujem. I sad sam. Aha, ali malo sutra. Sad mi neke stvari... Ne verujem više. Ne verujem sad u to. Zato što ste sad izneli neke stvari koje u vašim tim godinama, kad bi trebalo da kažete a vi nešto da skloni... Pa da, što, pa brukate na sve živo. Ceo muški rod nas brukate. Pa ja mislim da su to neke provokacije. Ja ne znam kako da se borim protiv toga. Nikako, vi nemojte da se borite, nego... Nego sad ćemo da čujemo, sad da se ozbiljimo zaista, veliki je to problem, ja se malo naravno ću se šalim kad pominjate tangi koje komšinice, pa yes. Sad ajde ovako, logika čista. Da, ajde. Pa kako izgleda devojka koja okači tangu? Kako ružno je možda? Pa sad mi kažem, to mi zadaje velike probleme da sračunam koje su to mere u odnosu na tangi, jer one su minimalne. Gospodine Tupko. Kaži, prijatelju. Pa neću više ništa, sve je rečeno. Dakle, hvala puno na uključenju, da čujemo. Zvaniću sve o čemu sve da radim. Veski si ja naš, veli. Tange, čuje, tange da sam na internetu 3 minuta smeha dnevno, jedan dan života duže. Jest. Tako da slobodno ti jedi i pi, slušaj Anu Gifing i veruj mi da će ostati... Kako se zove? Gifling. Zaista, jesi daš koma nekeno. Opet vino se zagrcim. Gospodine Tupko, ovo sam se zbog Beogradskog vodova da zagrzam sad ću od vas. Šaj se, hvala puno. Dobrodošli na Grčki vikend. Stvarno, izuzetno je zadovoljstvo odgovoriti ovako posle jednog toliko šarmantnog gospodina. Ali, šalu na stranu. Kako? Naravno, uvek ide apel da sve javne površine na objektima koji su u individualnom ili kolektivnom stanovanju treba održavati čistim, da se inventar koji se stavlja na terasu opet drži složen i tako da ne može da ugrozi bilo koga ko prolazi ili prilazi javnom površinom objektu. Istureni delovi zgrade, znači same terase, delovi fasade, kalkani ili delovi na krovima, znači crepovi, oluci i slično, moraju također da budu u urednom stanju. Posebno u vreme kada očekujemo veće padavine, ovo je sad vreme kada ima padavina i naravno kada se očekuju vetrovi opet. Beograd je poznat po košavi i sličnim vetrovima koji lagano dignu sve sa ravnih krovova i sa terasa, a činjenica i jeste, na stranu ove lepše stvari, ali činjenica i jeste da neke terase izgledaju kao deponije, da
je nekada i ruglo pogledati u neku zgradu, ali ne zbog izgleda zgrade, nego zbog onoga što se uradi na tim spoljnim delovima. A opet sa druge strane, grad Beograd intenzivno radi sada na uređenju fasada posebno. Znači, krenuli smo od centra grada, znači stari grad Savski venac i polako se pomeramo ka rubovima grada, to jest vraćamo stari sjaj našim fasadama i to pre svega zahvaljujući Sekretarijatu za komunalno stambene poslove, našem infostanu i našem gradskom stambenom. To je važno napomenuti, znači evo, samo godinu dana od kad smo počeli ovu priču, baš ovdje kod tebe nešto, kad je bio gospodin Folić prisutan i kad je najavljeno da će biti urađeno 30 do 40 fasada, znači evo sad je taj broj puta 3. Do kraja sljedeće godine bit će puta 5 ili puta 6, tako da to je ona strategija, to je ono put kojim smo krenuli. Ja molim našu režiju da budemo razgovarati sa sljedećim gledalcem, da malo pusti da vidimo Beograd iz vazduha, to je broj 10, čisto onako ilustrativno, da malo se podsjetimo koliko je naš grad velelepan, na dve reke, dakle, ali vi se uključite za to vreme, nema razloga. I onda se vraćamo na grčki vikend i na naše privrednike. Tačno, izvolite, odakle zovete? Dobar dan, gospodine Nešo. Dejan ovdje sa Miljakovca, inače naravno komšija. Pozdravljam sve goste i jedno pitanje za gospodina Glavaša. Izvolite. Htio bi da, imamo problem u ulici Bogdana Žerevića, to je ulica kad se ide ka socijalnom i kad se ide ka Maksiju. Tako je. Sam prilazak, to jest ulazak u ulicu, postoji taksi stanica, normalno, nikakvih problema što tu postoji. S jedne strane je kafić Slon, I tu se dešava da se parkiraju, kako se zove, vozila. Da? Znači ne može da se uđe u ulicu, a pritom isto i kamion kao dostavno vozilo koje ide ka Maksiju. Nikako da, da li postoji mogućnost da se malo proširi ulica, ne tražimo mnogo, ili ne tražim ja mnogo, ili naši građani, to jest sa Miljakovca, ne tražimo bar mnogo, bar nekih 100 metara, smeta prilikom pešačkog prelaza, jer tu se stvara gužva za izlazak iz te ulice ili sam ulazak u ulicu. Lepo ste rekli, na tom skveru tu se nalazi pod kapom, je tako, puna kapović, kako se zove, kiosk, pa se tu preko puta nalazi Slon, pa kod dobrog domaćina. I preko puta je taksi stanica, nema veze što stoji taksi stanica, bar da se taksi stanica malo proširi. Jeste, se parkiraju i ljudi dolaze da kupuju klopu, da kupuju pljeskavice, poručuju i naprave tu gužvu, pravo ste potpuno. Tako je, a ne mogu vozile da se mimo iđu kad se ide, kad se ulazi u tu ulicu i kad se ide. Da čujemo gospodina Glavaša, recite mi samo, jeste gledali malo ove slike? Da, naravno. Kako vam izgleda ovaj naš grad? Pa Beograd, naravno, uvek. Dobro, mi smo malo dislocirani, to Miljakovac s nama, mi na rubnim delovima ovog grada. Mi smo svi ovdje tu, zajedno, tako je. Tako, vidite, ovdje uz jutarnju kafu. To je najveći problem. Naš lepi grad. Pogodno kad dođe dostavno vozilo za Maksi ili tako nešto. Smeta taksi stanica, sad ne smeta ona, nego samo bar malo da se proširi, ako nije problem. Analizirat ćemo sa kolegama iz našeg sekretarijata za saobraćaj, samo se bojim da u momentu kada dozvolimo proširenje određene ulice, tada se dešava i druga stvar, tada parkiraju s obe strane. Tako da nekako se često vratimo, posebno na mestima gdje ima veći broj kioska sa hranom, podsjetio bih u Zemunu, to je granica Novog Beograda i Zemuna, takozvana ulica Gladnih, gdje se čak parkiraju tri reda. Iako su dati novi parkinzi, oni su devastirali zelene površine. Slažem se da tamo ima stvarno izuzetno kvalitetne hrane, ali opet i činjenica da je nekako je naš narod, posebno motorizovani deo naroda, navikao da ne koristi adekvatno parking mesta. To se parkira na dva mesta, to se parkira i kako ne bi trebalo da se parkira. Naravno, opet, mnogo je veći broj Beograđana koji su savesni u saobraćaju, ali opet dovoljan je jedan pojedinac da zaustavi celu ulicu. Vi nas preduhitrite pre nego što dođe kraj ovog termina, zato što stalno se javljaju gledalci, a mi smo ovdje u slučaju. Ali ja mislim da sam ja rekla sve ono glavno što je trebalo vezano za grčki vikend. Ispričala sam šta je od muzike i od folklora u programu. Rekla sam ko su izlagači, šta će biti od hrane i pića. Naravno, ali Olivera, dozvolite jednu stvar. Evo, pošto će nam ove godine malo da ispričamo i koje nam regije dolazi u goste, ali i da ispričamo o značaju za privredu. Zaista tu smo napravili odličnu konekciju. Znači, grčki vikend nije samo događaj koji je kulturna promocija
Grčke, već i događaj na kom se zaista povezuje veliki broj grčkih i srpskih kompanija. Grčke kompanije su zaista u sve većem broju zainteresovane za srpsko tržište i to ne samo da bi oni neke svoje proizvode ovde izvozili, nego su zainteresovani da uvoze naše proizvode u Grčku. To je u sve većem broju. Druga stvar, naša poreska politika je prilično dobra u odnosu na njihovu i postoji neka stabilnost. Oni tako kažu, znači ljudi koji ovde imaju otvorene firme, a iz Grčke su, kažu da ovde postoji veća stabilnost i bolji poreski sistem nego u Grčku. Da, nećete verovati, ali da. Gotovo da vam ne verujem. Na Balkanu, u našem okruženju, mi smo trenutno jedna od zemalja koja njima najviše uliva poverenja što se tiče investicija. Druga stvar, mi nismo u Evropskoj uniji, imamo odlične odnose sa Rusijom. I proizvodi koji se proizvedu u Srbiji mogu da se izvoze u Rusiju. Tako da ima dosta grčkih proizvođača koji ovde otvaraju pogone za proizvodnju, prvenstveno hrane. Što je normalno, sve to odlično za nas. Oni ovde plaćaju porez, oni ovde zapošljavaju radnike, tako da... Sada smo došli do toga zašto je razvoj bilateralnih odnosa toliko koristan za našu zemlju i za ceo region. Jer, evo, ove godine će nam biti baš gosti iz Larise, gde dolazi privredna delegacija od 150 ljudi. Yes. Najrazvijenija regija, regija koja s jedne strane izlazi na more, a sa druge strane planina Olimp. Tako da imaju sve da ponude, to jest jedno od najlepših delova Grčke, dolazi da bude praktično ekskluzivni gost na ovom grčkom vikendu i deo ovog grčkog vikenda posvećujemo i njima. Dobro. Sada vi, ako ste bili dovoljno strpljivi, izvolite. Jesam, alo. Izvolite. Ja zovem Glavaša za Zemun Polje, živim u Zemun Polje. Toliko imamo problem sa Romi, kvari lift, ulaz, prljavo, voda im curi, mi plaćamo, ma to je nemoguće i neizdržljivo. Koji deo, molim vas, samo malo preciznije, Zemun Polje, dosta veliko? Zemun Polje na ulaz kod semafora, pa kad se uđe, onda odmah levo. Da. Ima jedna zgrada, samo Romi, a mi smo mešani, mi veliki problem imamo. Jasno. Svakog dana lift kvari, voda curi, ne gledaju, smrde, vrata pokvarena. Nećemo da vređamo nikoga. Nećemo da detaljišemo, hvala vam puno. Jasno. Opet hvala gledateljki iz Zemun Polja. Ja moram da pohvalim i mladog predsednika opštine, gospodina Matića, koji stalno zajednički sa komunalnim sistemom grada Beograda, to jest konstantno, izvodi akcije u cilju unapređenja baš života svojih sugrađana, posebno po tim rubnim delovima opštine Zemun. Evo, juče smo počeli jednu akciju baš u Zemun Polju, gde su neke neuređene zelene površine naše Zelenilo Beograd i gradska čistoća dodatno uredili, tako da važno je napomenuti opet i zahvaliti se i opštinskim upravama, jer to se sve dešava u okviru ovih naših akcija da uredimo zajedno, to jest da površine koje pripadaju našim sugrađanima nisu adekvatno održavane ili površine gde se još uvek nalazi neizgrađeno zemljište dodatno budu kultivisane, a do privođenja nameni. Tako da se postave privremeno i igrališta i određeni rekviziti za naše mališane i sl. I to jeste ta inicijativa koja ide ili od strane sugrađana ili iz gradskih opština, a u cilju unapređenja života naših sugrađana. Tako da, naravno, pomoći ćemo i našim prijateljima iz Zemun Polja kako bi se dodatno ovaj deo sredio. Imamo, naravno, uključenje. Izvolite. Halo. Dobar dan. Biću vrlo kratka. Pozdrav svima i lepoj gospođi. Mene interesuje samo šta je sa semaforom preko puta kod Maksija Mirjevo, zbunila sam se, i okolnim pešačkim prelazima. Mene imam lošu asocijaciju na taj prelaz i vrlo tešku neku neprijatnost, pa zato me to zanima. Šta je konkretno samo primetba? Pa ne vide se ti prelaze, skoro da su izbrisani. Aha, eto, jasno, hvala. I nešto ste ružno doživjeli, jel? Jeste, strašno, nešto. Ja ne mogu da to... Ne insistiramo da nam pojašnjavate, ali u svakom slučaju dobro pitanje i... Da. Nešto strašno i svaki put kad sam blizu prelaza imam... Jasno.
Ima takvih situacija, ali dobro, sad ćemo čuti gospodina Glavaš. Jasno, pa činjenica je da se to što urade ekipe signalizacije na obnavljanju vertikalne i horizontalne signalizacije troši vremenom, znači haba se od samog saobraćaja koji tu prolazi. Vidjet ćemo da u narednom periodu požurimo sa revitalizacijom tih pešačkih prelaza na Mirjevu. Evo, danas su na Mirjevci bili izuzetno aktivni, yes. 4 gledalaca iz Mirjeva. Tako da, Nešo, dosta radite na popularizaciji i Mirjeva 1, 2 i 3. Nego šta? Celo vašeg grada. Opet hvala što smo imali mogućnost da dodatno i na ovaj način pomognemo s ugrađenjima. Mi ćemo odvojiti za vreme za još jedno uključenje. Više ne možemo jer ostalo je 4 minuta do kraja današnjeg druženja. Pa ćemo uključiti još jednog od vas da kažete koji vas problemi muče, na šta želite da ukažete, ako je neka primedba u pitanju. Pa zato kažem, izvolite, halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ne znam ko je gospodin, kasno sam se uključila, a htela bi da dam jednu primedbu. Ja recimo stanujem u Starom gradu. Uh-huh. I kad god izađem u Knez Mihajlovu, dvojica šetaju zmije, one velike. Ima nas koji se strahovito plašimo. Ja slučajno da ne obratim pažnju, verovatno bi bila mrtva ako prođem pored nje. Ja bih vas molila da učinite da im nađete mesto u Beogradu. Ima mjesto. Gde će oni to da pokazuju, a da ne šetaju kroz Knez Mihajlovu, gde ja gledam ovo, ono, i jednom umalo nisam udarila u njega. Verujte, ja se toliko plašim. Lele. Ima još ljudi koji se plaše. Znači, jasno. Znam, sigurno. Tako da bi vas molila, ako može, da im se odredi mesto, pa ko voli nek ide nek gleda. Ja vam samo kažem stvar. No, oni izbjegavaju mjesta gdje se prodaju cipele i tašne ženske, jer tu postoji realna opasnost da se tu vaš problem reši. I da dođe do onoga transformerci, znate, torba. Ali šalu. A onda ne biste se bunili, je li tako? Šalu na stranu, u Beogradu ima mjesto gdje se mogu vidjeti reptili, gmizavci i slično. To je Beogradski zoološki vrt. Zloupotreba životinja, nažalost, kada dođe inspekcija ili komunalna policija do tih ljudi, oni kažu da šetaju ljubimca. Što na kraju i jeste s jedne strane, do momenta dok ne uzmu novac. Od momenta kad uzmu novac i kada to vide ekipe ili komunalne policije ili inspekcije, oni tad mogu da reaguju. Tako da, nažalost, ima ljudi koji zloupotrebljavaju svoje ljubimce. Ja sam neko ko nikad ne bi zloupotrebio svog ljubimca. Ti si nešto isto, tako ako niko ne bi zloupotrebio svog ljubimca, ali ima ljudi koji to ne vide kao ljubimca, nego kao vide kao sredstvo za, tako da reagujemo i s ekipama za higijene, ali nažalost, situacija koja se često desi, a to je, on kaže samo, to je moj ljubimac, izašao je napolje malo na vazduh, jer ukoliko je zmija neotrovna, kao što jeste, jer oni imaju neotrovne zmije oko vrata i nažalost, vade se na to da su izveli životinju na sunce ili slično. Imaju mjesta gdje se ljubimci izvode, to nije centar grada i naravno da ćemo reagovati, tako da hvala našoj gledateljki i činjenica jeste da moramo uvijek spriječiti zloupotrebu, naravno pre svega dece, životinja, a onda i ostatka naših dragih sugrađana koji ispaštaju zbog takvih stvari. Mi smo se lagano primakli samom kraju današnjeg druženja. Vas pitam još jedan puta da li je možda nešto ostalo ili da ponovimo jednostavno samo informaciju Greek weekend in Belgrade, grški vikend u Beogradu. Će biti od kad do kad? Sada, subota i nedelja, od 2 popodne do negde 23 časa oba dana. Buzuki, sirtaki, grčki folklor, grčka nacionalna jela, feta, sirevi, masline, maslinova ulja. Ona šatra ste obećali. Jeste, to su ove pagode bele u kojima će biti smešteni izlagači. Svi su dobrodošli, od, što se kaže, od 7 do 77 i više od toga. I nadam se da ste angažovali još neke majstore video. Jeste, angažovali smo i kamermane koji će snimati, pa iskreno da vam kažem, ne znam, tačno, nisam ja dogovarala što se tiče kamere, ali imat ćemo sigurno čovjek... To, da bismo sljedeći put kad se budemo družili imali pokrivalice, da vidimo kako to... To ćete sigurno imat ćemo kratak film napravljen i ove godine. Hvala puno. Hvala vama. Gospodine Glavaš, vama želim sljedećan put i dobro nas, i kao što smo navikli, reprezentujete kada je Rusija u pitanju. Mnogo su važni takvi kontakti, mnogo su važni takva događanja. Zašto? Zato što se
Ovaj naš grad, Beograd, pozicionira kao zaista jedna svetska metropola u svakom smislu. A imamo šta da ponudimo. U svakom smislu. Hvala još jednom, srećan put. Dakle, a vama kažem, šta vam kažem? Bili ste valjda zadovoljni isto koji... Izvinite još jednom za ono, kad se zagrcne čovjek, ili je se pretjerano uzbudi, ili se zagrcne od obične vode. Ovo je drugi slučaj kod mene bio u pitanju. Hvala vam, prijetno.